Ja bar mislim, koliko sam poznat, glavni problem je priliv vode od pumpe sa izvorišta Klok do rezervara. Nema dovoljan kapacitet. Da li pumpe nemaju dovoljan kapacitet, da li štede na pumpe, čuli smo da tu ima solucija da se gase pumpe, da se hlade. Ako je ta pumpa slaba, nek se stavi jača pumpa. Zoran dolazi od skoro direktora. Da u 21. veku mi ne može da se okupamo, radimo ceo dan, kad treba da sredimo nas, imam ćerku stanu ispod školu, ne može dete da sredi po ceo dan. Stoka? Stoka isto trpi, svi trpe. Svi. Ja sam zvao, lično sam ja zvao pre neko puta, pre neki dan smo razgovarali, rešimo problem, daćemo vam cistern. A šta će meni cisterna da ja vučim u polu? Da čujem vaš šta kaže. Pa isto, mučimo se, čuvamo stoku, imamo 15 grla, čekamo u 10 sata uveče da dođe voda i to po malo cicori da ih napojemo. Živa muka, dođemo od njivu, ne možemo da se umijemo. A vi mladi, higijena? Katastrofa. Mašine ne perleć, nedelju dana. Po ceo dan napolje trči bosu uveče kad dođe, ja ga pričam vlažnim ramicama. I uveče nemate? Do pola 12-12 mi nemamo kap vode. Čekate. Nema ni ujutru od 6, pola 7. I sad nema trenutno. Sad ima? Mali, nema, kap nema. Mali? A on ima flašicu, bravo. Ajde živjeli. Vi? Isto. Mi smo gore, nema vode, evo sad od 6 jutro skroz nema, do 1 neće biti, posle od 4 ponovo nema i to je to. Ajde malo ironija, možete li dodete kod njih dole pa da natočite? Pa idemo. A možemo da natočimo, da kod da se ima i to, a? Čekaj, da ćemo domaćice, šta kažete? Idemo i u druga domaćinstva da natočimo ili u Burići pa... Jel hoće da vam dadu? Hoće, moraju. A da operemo mašinu, sudore. Dobro, kako kuvate, kako spremate, kako perete? U flaše točimo, kad dođe voda natočimo flaše pa onda posle koristimo za spremanje. Osam stoji tu. To je jedino rješenje, da se toči flaše, burići i onda kad nema voda. Žalostno je... Vi počeste, šta još da kažeš? Pa ništa, burići su spas. Burić? Pa da, napunimo buriće kad dođe voda i posle toga možemo da pomutašemo. I meni je rečeno da našli su rješenje... To je suprug, jel? Nije. Komšija. Komšija, nešto ljutno mršta. Nije problem voda za piće. Voda za piće treba male količine. Problem je tehnička voda. Tako je. Znači, ne možemo da pustimo mašinu, ne može da se kuva ručak, ne može ništa. Oni su stavili kao alternativa, stavili su neke cisterne, neke bidone koje na 40 stepena ne može ni da se okupaš, a kamoli da piješ. Dobro, nisam vas pitao, možda njih treba pitam. Bunare neke, imate li? Nema. Bunare nemamo. Bunare nemamo. Za navodnjavanje se nešto kopali pa da pumpe neke? Nema, pa mi smo gore na visoko, teško da ćemo da dobijemo vodu i da kopamo gore. Znači... Moji su kopali, moj roditelj je kupao. Ja nemam što da kažem, ljudi su sve rekli. Sve su rekli. I ti se ljut vidi. Pa šta da radiš? Pa kako da ne budemo ljuti kad već dve nedelje i više, konstantno se to svaki dan dešava. E, imamo majstori, ne može ni da radi, nema ništa. Zato smo i prvi uveli vodu u opštinu Pirot. Ja sam bil mlad.